veče i hvala vam što ste došli. Posle teških dana poplave koje su zadesili Srbiju, a i naš grad, evo nas večeras zajedno lepšim povodom. Družit ćemo se sa Slavkom Mitrovićem, njegovim našim gostima i gospodinom Mišom Bajkićem koji će nam tu čitati poeziju. Iskoristila bih ovu priliku da se u ime književnog kluba 21 i našeg grada zahvalim prijateljima iz Udruženja umetnika Srbije na humanitarnoj pomoći koji su dopremili 22. maja u Palanku ili tako, pošto je nazapaženo to prošlo, možda će oni nekad čuti da ih nismo zaboravili. Organizovali su i koncerte neke i tako, kao i svuda. Tako da se pokazalo da postojanje ovakvih udruženja, pa i našeg malog, ima prijatelje na sve strane, kad je najteže. Usred vanredne situacije odložene su sve manifestacije, kulture, noć muzeja, ali naš Slavko ne odustaje. On je ovo planirao još od Božića i red je život ide dalje. Nismo se još uvek unormalili, ali on je živjet. Da. Eh, što nisam kamen. Mislim da je 11. po redu, uvek se zabrojim posle knjige Eh, što nisam vetar, znači još jedna zbirka poezije. Slavko bi voleo da iz knjige pročitam periode nastajanja njegovih brojnih pesama, ali neću, pročitat ćete vi. Čitajući možemo videti da u knjizi ima raznih tema, čak sam prepoznala i jednu, pa mogla bi za decu, na primer termos na 122. strani. Sadržaj knjige najslikovitije je dat u pesmi Folklor. Ja ću pročitati jedan mali deo, time i ću završiti. Konačno napisah i ja svoju prvu knjigu, pa drugu, pa treću. U njima se verovatno skriva sve ono što se u mom životu zbilo. Radosti, patnje i htenja. Ono što se zna i ono što se intimno u podsvesti skrilo. A možda najviše onog što sam želeo, a nisam mogao. Jer nisam smeo. Eh, što nisam smeo. Nadam se da ovo nije naslov sledeće knjige Slavka. Stalno gledamo na televiziji iz kuće svoje ili iz svog stana. Oni sa vrha, države ili stranke ili nekog državnog organa. Stanu pred mikrofon i kažu nama, građanima malim. Zahvalio bi se, posebno bih se zahvalio. Želim da se zahvalim. Ja hoću da se zahvalim. Najviše bih se zahvalio, a zatim, kao da je šala, okrenu leđa i gordo odu, bez reči hvala. E, ja ne mogu, a i neću, da pratim tu njinu modu. Zato kažem hvala vam svima. Svima vama što ste došli na predstavljanje moje knjige. Ma gde da ste bili pre dolaska, što ste svoje sadašnje vreme utrošili. Ali da vas ne bi mučile brige, dragi prijatelji i rođaci moji, reći ću vam da sadašnje vreme ne postoji. Svi mislimo da postoji prošlost, sadašnjost i budućnost. I pitamo se, sadašnjost šta je? Kada sadašnjost počinje, kad se završava i koliko traje, to najbolje shvatimo kada gledamo onu kazaljku na satu što neumorno šapuće tik-tak, tik-tak, tik-tak i onda shvatimo da sadašnjost traje onoliko dugo koliko ono tak. I dok nam se bura stišava u glavi, život nam skrati ona tik-takalica za par minuta jer žureću budućnost nekoliko krugova napraviti. Zato vam hvala što ste mi svoje vreme poklonili koje vam je budućnost dao.
Noća sam usamljen, ko pčela na cvetu, ne mogu da zaspim, pa lutam po svetu. Po Evropi, Africi, po Severnoj, Srednjoj i Južnoj Americi, Aziji i Australiji, po svetu celom, preturajući se po krevetu na čaršafu belo. Ma idem kod nje i ona je sama, poneću malo rakije, da srknemo po neku čašicu, ne treba nam pre spavanja onog crnog kofeina, više će nam trebati da bi bolje sanjali po koji gram adrenalina. Znam da me čeka fino plaknuta i u ormanu skrita moja omiljena čašica što smo je kupili dok smo šetali zagrljeni ulicama Splita. Ja ću samo kratko da pročitam, da ne bih pričao jer vatio me godine, pa ću da zaboravim šta sam rekao. Vatio te godine. Oće, oće. I posle objavljivanja knjige aforizama za razvrzlame 6. decembra 13. znači lani, počeo sam da pišem pesme i do kraja januara 2014. Napisao sam 80 i nešto pesama za tih 45 dana i to je objavljeno u ovoj knjizi. E sad, sa decembar sve ove godine planiram novu knjigu aforizama, kako je se zove ne znam, ali pozivam vas, nećemo više da zakazujemo u muzeju, došli su mi da ne kažem dokle. 6. decembra vidit će, da će Bog da se vidimo ovde, objavljujem novu knjigu aforizama, a ako točak istorije ne stane, onda znači maja iduće godine još jedna knjiga pesama. A ja se nadam da točak istorije ne staje. Prema tome, ovim završavamo, a sada da otvorimo torbicu.